I da vidimo još jedno pismo. Kaže, draga plava ptico, ja sam Mina i imam 8 godina. Volela bih da naučim više o pletenju. Let, let. Draga Mina, puno ti hvala na divnoj ideji, a kako plava ptica izlazi uvek u susret vašim ostvarivim željama, za danas smo pozvali jednu specijalnu gošću koja se zove Maja Vučeković. Ja bih je zamolila da uđe kod nas u studio, koja će nam pričati o pletenju i pokazati nam razne zanimljive stvari. Dobar dan i dobrodošli. Hvala i baš vam je lepo ovdje. Hvala vam puno. Pre nego što se bliže upoznamo vas, hajde da našim drugarima kažemo šta je to pletenje. Pa pletenje je jedna lepa veština koja može da se napravi zaista svašta za sebe i za voljene. Sastoji se u tome što se od niti pravi tkanina, a tkanine možete napraviti sve. A šta se može da se isplete? Jednostavno, šta ste vi od toga pleli sve? Ja sam, bolje da kažem, što nisam plela. Zaista sam plela sve. Od kapa, rukavica, čarapa, džempera, suknji, tašni, svakakvih oblika. A nedavno sam radila i pleteni veš, tako da zaista svašta može da se napravi. Pleteni veš, par to udobno za nošenje. Pa to je bilo za manekenku, tako da čućemo njene reakcije. A dobro, recite mi, kada i gde se uopšte pojavilo pletenje? Pa ja sam dosta čitala o toj istoriji, istorija je inače jako zanimljiva, jel? Pa, ali ljudi sami ne znaju kako se pojavilo. Interesantno je da je to bilo sve zajedno, i tkanje, i heklanje, i pletenje. Kako se širilo po svetu, tako je dobijalo i svoj oblik. Tako da danas zaista imamo veliku različitost u samim tehnikama. Pojavilo se, ja mislim, na Srednjem istoku, pa se onda proširilo na Evropu, naročito u Norveškoj i Škotskoj, svi znamo da su oni pravili razne kreacije, i onda kasnije u Ameriku. A recite mi kada ste vi počeli da se bavite pletenjem? Ja mislim da nisam ni krenula u školu. Mama me je naučila tada i dala mi je neku debelu vunicu i debele igle. Ja sam ambiciozno krenula odmah džemper da pravim, ali to je nastala jedna slobodna forma koju je moja mama kasnije koristila godinama da uvije da testo naraste. Tako da bih htjela da ohrabrim da sve što ispletete može da nađe namenu. Može da se iskoristi, dobro. I recite mi, da li samo žene pletu ili ima tu i muškaraca? Ne, ma kako, i to je predrasuda zaista. Nisu u pitanju ni godine ni pol. Znači, muškarci dolaze kod vas. Pošto vi, koliko ja znam, držite u ateljeu Milena Čvorović kurs pletenja. Jeste. I sad mi u stvari zanima šta najčešće polaznici žele da nauče. Pa i polaznici su različitih i godina. Dobili smo sad nedavno i prvog muškog polaznika, tako da zaista dolaze sa raznim željama, ali mislim da tokom učenja u stvari s njim se otvara i dobijaju nove ideje šta bi mogli da naprave. Ali kad dođu, šta kažu prvo, baš bih volao da ispletam džemper, jesi toliko ambiciozni kao vi na početku? Pa ima ambicioznih, ali uglavnom su sad ovi moderni veliki šalovi i tako taj stvari. Kad kažete moderni, čini nam se da se pletenje nekako vraća u modu, odnosno šta vam se čini zašto se to sad vraća u modu? Pa mislim da su se tu pogodile više stvari. Mislim da su to inicirale filmske zvezde koje su plele u pauzama dok su snimali film i onda je svako rekao pa ako može ta glumica, onda mogu i ja. A s druge strane, mislim da se uopšteno hobi vraća. Da želite da napravite nešto sami i da u stvari se opuštate i uživate u samom procesu izrade. E pa divno, pa ako bih ja mogla da naučim neki osnovni bod, ja nisam što baš, probala sam kao mala isto kod baki to da radim, ali ajde da vidim. Evo, ja sam vam to upakovala kao paketić, izvolite, boja vam se sviđa. Znači, izvučem sad, je li tako? Tako je, tako je. E sad ću vam ja pomoći, uhvatite ovdje. Dobro. Ovaj prst ćemo ispružiti, obmotati. Kao na mašini, jel? Da drži nit. Aha, da bude čvrsto, odnosno zategnuto. Jeste. Ovo ćemo slobodno malo gurnuti do vrha. Neće spasti petlje, ne bojte se. Dobro. Evo i ja ću i pokazat ću vam kako da radite. Evo ova mala petljica ovdje. Proći ću iglom kroz nju, uhvatiti nit, izvući se. I evo je nova petlja, staru skinem jer mi više ne treba. I onda na sljedeću, i tako petlja po petlja, ceo red. Tako. Aha. I izvučemo nit prema sebi. Znači uvijek idem kroz petlju, hvatam novu nit, izvlačim i tako pravim nove petljice i pletivo raste. Aha. Maja, puno vam hvala na gostovanju novim divnim informacijama. Ja ću zaista morati da vežbam ovo. A sada smo došli do tešnjice na našoj plavoptičestoj torti danas.